Upade mi sneg. Gledaj koje sam napravio. Pa ja ništa ne vidim, brate. Sve opravo, druže. Čućemo. Vidi stubovi, prati stubovi samo. Pa oček i vidiš stubovi. U što ga bacam, mora zastanem. Ne, obilazi me. Ne. Pežo! Pežo! Leva ništa, ajde. I tu šanac. I tu šanac, dečko je stao. Ljudi se muče da guraju. I evo nas u novom vlogu, tačno tamo gdje smo stali. Muki traži metlicu, a ja ne znam ni gdje sam ni šta se. Ne preti metlica, druže. Čekaj da ga pokažemo s oproštenjem. Malo sam ga i očistio ovdje u prošli vlog. Obavezno pogledajte prošli vlogovi kako smo došli do Kopaonik i šta smo radili vlogić sa Kopaonika. I evo sad se vraćamo u njega, duva. Imam metlicu, brate. Na zadnje sedište. Samo čekaj da ga otključam, brate. Tamo, kod sedište. I evo, snimajte kako ja čistim kola. Ajde, čisti. Čisti mi šoferku i to je bitno. Ajde, vidimo da li će upali, brate. Lijele, brate. Upade mi sneg. Gledaj koje sam napravio. Ajde, brate. Aj, kaži mi da sam smotan, brate. Glup si, nisi smotan. Upravo si. Čekaj, ja moram sednem na sneg, jevi ga. Da vidimo da li će upali. Ma iz prve be, brate, na minus 11, bre. Nek zagreje malo. Očisti mi ovaj sedište, brate. Ispupada mi sneg, sve. Da očistimo kola, ljudi, polako. Krećemo za Leskovac, Kopaonik, Leskovac imamo oko 150 km. Put je jako delikatesan, dokazali smo da zadnja vuča ide po sneg. Sada, da li ćemo to da potvrdimo na putu ka nazad, ostanite uz nas da vidite da li smo naši spas. Koje hoćeš be, munem ti ga, brisači, veti brisači. Munem ti ga, veti malo, da te poprskam. Naguta se. Benga po snegu, da li ćemo da se vratimo bezbedno ili ne? A naravno da hoćemo, prijatelji, da li sumnjate? Dokazali da zadnja vuča ide po snegu. Gdje si, Muki? Nisi vjerovali da se popnemo na kopa, ipak smo se popeli, brate. Nisam, druži. Sad da li će zaglavimo negdje, šta misliš? E, ima i uzbrda i sad, brate. Ima brda. Ili, gledaj kapuljača. Sneg, šta je? Lele, pa što nisi stresao, napolje nabijem te. Idemo polako, prijatelji, da se opravljamo. Ljudi, krećemo polako. Sneg navijao, ja ne vidim da ga smotam, brate. Bao si ga što si mi ti očistio. Mogu li desno? Može. Nit vidim na retrovizori, nit ništa. Evo, prijatelji, polako se krećemo, evo moj prijatelj Munja. Kaži sneg, brate, napadao je baš. Krećemo se prema Leskovac, ovdje je zima, u Leskovacku leto da je, brate. Sada ćemo da vidimo da li ćemo da imamo neke poteškoće. Evo odavde, prijatelji, kreće najzanimljiviji deo gdje smo se zaglavili. Stavio sam bio GoPro na glavu i snimao iz prvog ugla sve. Zaglavljivanje, maglu, sve. Ali tog dana na Kopaoniku ja izgubih GoPro taj. Sa sve to snimljeno, tako da ste uskraćeni sa jedno 50% materijala koji je stvarno full. Znači Munja muči se od pozadi gura, snima, a ja od napred mučim se, on se baca, zaglavio se. Sve to je snimljeno, ali nažalost GoPro je izgubljen, snimio sam video o tome, obavestio sam vas, ali za sve vas koji niste vidjeli, da vidite. Uživajte u nastavku klipa koji je snimljen sa drugu kamericu. Pa ja ništa ne vidim, brate. Sve opravo, druže, čućemo. Znači, ova mećava opasna, brate. Na kameru se mnogo bolje vidi, da, ovako, uživo, brate. I isti kad je magao. Gledaj što je, znam i kad je magao. Brate, ovo je sneg iznapadao. Kaos. Dobro, sad nema mećava, a ovdje je sneg, znači, prega čovjek, muči se, brate. U, što ga bacam, mora zastanem da možda prođe čovjek. Čije, pomagaš li? Pa kako da mu pomagam? Pa, ajde ga povučajmo, a? Pa nemam, brate. Imaš sajlo? Nemam nazad kuku. A? Nemam kuku nazad. Dobro, gdje ga bacalo? A znam. Ovo ne može zađe, bagusta. I to 4x4, prijatelji. Mislim da je kuga. Snimimo. Vraćamo se mi da vidimo da li možemo da izađemo gdje je kuga stala, brate. Ajde. Idemo opet gore, na polnu mećavu. Da, samo da bi dokazali da je BMW, sad ga pod ručnom lipu. A kako da ga krenem ja? Jebem li ga, nema okrićanja, brate, aj zemljajte. Moramo, brate, da dokažemo prijateljima gdje, okreni me, brate, kad prije, reku ti snimaj me. Brate, ja ti kajem nešto, ti ništa. Pa snimam put malo da vide ljudi.
Da će gde ograniči odade? Pa ne znam koje, ajde dole će spusti. Ma gde je dole, be daleko? Kažem, gde je kuga stala, tu BMW produžava. Možda i mi stanemo, ne kažem, brate, ali ako izađemo, onda nemoj i dalje komentar da sam čuo ikada BMW ne ide zimi. A sad ćemo to da... Ode ga kreni. Kako da ga krenemo, dekad ne vidim nazad ništa, brate. Staneš i područno kao. Ma jest, okej, to, ne treba mi ručno, samo gas. Ali ne vidim rikverc. Ima li ljudi, stani da je skola vidi. Ođe za mene napad. Ima li ga tu? Nema. Nemo kriči ga brzo, ako se zagledamo, jema ću tu. Ja slušam budalu, na sred put ga krenu. Sad nit vidim napred, nit nazad. Ne si smej da bijem ti ga! I sad da niđe neko da zgo, da nas omanda. A tebi ti smejanje, vrati. Ma ja budala što ću slušao. Idemo! Ide BMW! Čuti, staras iz mozak da ne vidim nazad ću se zaglavim, be ti se smeješ, brate, tebi ti do smejanja, okej, okay, no, da vidiš. Tebi ti do smejanja, brate, ja... Goj, suži mi. Tebi ti do smejanja, čoveče, a... Okrećim se na sred put, slušam budalo. Pa kad si budala? Idemo sad, snimaj brate negde, ne možeš imaš brate patku da mi snimaš, jebem u sisu, bliče. Ovo si uradio, ovo mi snima, aj pričaj ti, ja ti snimam patku, može li? Snimaj mene kad pričam nešto. Pa ja već prvo tebe snimam, pa sad... Snimaj mene kad pričam. Evo. Pričam, sad ne znam šta hoću da kajem, nešto te ono... Idemo na mesto da je kuga stala da vidimo šta će biti. Idemo na gore da vidimo da li se sad popnemo, da ne kaže neko nije bio snega, ono... I to isključi ja, poklizavanje. Pa ne mogu, brate, onda će mi kliza. E, pa, ako to je poenta, kuga nema poklizavanje. Kako nema, na mlađe 15 godine od moj... Nema problem. E, isključeno po... Ne me se smej, ve! Čuti, sad nije zebancija. Čekaj, kamera mi se ne zabavila. Ne se smej, sad nije zebancija. Aaaa, tu ću ostanemo. Abe, ovo skurava. Tu je, kuga. Ona se ovdje bacala. Joj, baci ga ti. Da, mogu treće. Čuti, usporava. Viš šta mi radi tamo. Ko brži ste je. Oću treću, ne znam da li je pametno da ga baci na dve i pilje. Može, imaš. Ne znam će se, ako se uguši. Neće bre, brate. Slušaj me, neće, gledaj šta je rapovo. Ja slušam budalu, počne se guši, sad na 2000 dobro to ide, bilo i na 2500, slušam budalu. Stani. I pusti me kad... Aj, stani, idemo dalje. Ti BMW nisi ni u Need for Speed vozio. Se ja, ustate me, aj, stani, idemo dalje. Aj, vegi, mi sto novi. It was at this moment that he knew, he fucked up. Kur, sad kur ću ja pođem. Ajde ga povučajmo. A djavo, kad stado, ja bi zašao, brate. E, kurat. E, sad. Ajde, me ne se smeje, be, brate. Pa je veza glavise, kurac! Ne se smeji! Toliko! Pa zbog tebe što se smeješ! Eme, kugu stigao! E, tegu kuga! A izašu bi da nije me na put sred stava, bre. Nema kola! I ću izađem, ti viš. A mnogo mi se baca, bre. Daj da ga pomognemo, imaš li da ga... Kako? Nemam kuku nazad, brate. Ima ono za rupu, da se našafi, ima se što je u kuku. Ne. Klin onaj? Ne, nemam. Imaš rubicu za klin? Čuti bre jebote, klin da te jebe. Zadovisio zbog tebe. Kurac. I što se otvorio prvo? Ajde čovjek da te pita. Da vidim ima li kola iza budalo te. Sluši me sad. I Aleksić! Ajde, kurac. Aleksić je stigao kugu, ali ide GT! E, izađe se zbe. GT izađe. A vrate, zastava je onaj koji ga obilazio i nisam mogu. Ajde izađe da me guraš. Ajde me pušim ga. E, ali će će... Ne, obilazi me... Ne! Peugeot! Peugeot 201! Ne, već stigneš kugu, evo ti! O, brate, bilo su koji, sad sam stao na uspon. Ne, stavno, nemaš rupicu na grotu? Nemam, i ne mogu da ga povučem kad ja ne mogu da pođem. Kako ću ga povučem, ajde. Ja ne mogu da pođem sad, loše sam stao. Aj, zagure me da pođem samo. Ujebe to! Aleksić, proto stigao kugu! Ajde! Leva li šta, ajde! Ode kuga sa žosti! I to šanac! I to šanac, dečko je stao!
ljudi se muče da guraju. Gledaj. Ljudi, ovo je najjači kontent. Ali znaš šta je problem? Ja i opet uvatim zavet, ja u njega neću pomoći. Da. To je to, Aleksić je teo. Aleksić je teo da stigne kugu. Ej, stigle. Stigle. Tam neo. Abe. Bej, već ne pomoći vodovi. Izbazi story odmah, odmah story slijep. Sad ma jebo te story, be, zajebi me u bičku, mater. Ej, Aleksiću, bre. Ej, mora, uđi u gepek. Sedi u gepek i snimaj, mora sedi u gepek. Daj metlu, daj mi jakni metlu, ajde, majmune. Sedi u gepek i priče mi. Stani bre da stavim kameru da uzdam jakni. Aleksić je teo. Ajde sedi u gepek. Da dokaže drugima da bebe može. Ali bebe ne može. Ajde bre da duvam i be, ej. Čekaj sekundu. Koje sekunde be uduvam i sve unutra, jebem li ti budal. Ajde, drži. Ajmo, mato. Ajde. Aj sad. Leći, izađe. Pušti ga u rikvrć još. Još ga pušti u rikvrć. Dobar. Aj sad. Jebati bruku. Nema ništa. Ej, mora mi guraš zadnji kraj da mi se baci u levo. Kome ti gura me? Ovamo mi guraj. Dobro. Guraj mi desni kraj prema levo. Dobro, daj mi GoPro kameru, evo ti ovo. Šta će ti GoPro? To lakše mi je. Pa ne snima, ne mora snimat. Ljudi. A i ovaj zastavnik kura. Vi si smeš, smešno ti. Ford kuga. Ali brate, znaš šta je bio problem? Evo možeš si vratiti snimak da vidi. Onaj u levu traku je stao. A što ga on nije lepo obišao? Nego ni on nije mogao da vidi dozgo da li ide neko. Da, ja sam sve mokar. Zajeba me onaj. Blicimo, blicimo. Drži, snimaj, još jedan pokušaj. Če nam pravi udes uvijevati gore. Brate, ovoj nam treba, ovoj da imamo. Samo ćeš gore opet. Idemo još jedan pokušaj. Ajde, ja te više ne guram, bolim uvo. Nit guram, nit izlazim napolje. Dobro. Ja sam gola voda. A ti se zabavaš, me čao brate. Misliš, on kad bi teo da stane. Od mene neće možda nikad. Ej, ima li kova? Dobro, saslušam jednom, molim te. Ima li kova? Ne znam, brate. Pušti grijače i ti greju, be, vole. Džabe će mi greju kad mi nisi očistio jebote. Či ti greju, be, grijače, pušti jebote, kurac, teo. Ti si lutić, ga si gledam što. Pa zajebi me, be, neće ovdje okreći. Ti je zona? Pa ću imam dole i da se okrenem be brate, vidiš da koliko je brdo, opet ne bi mogu da pođem. Da. Ja, a ne mi pričaj, pusti me da se okrenem i da... Ej, ali nisi normalan brate. Ford kuga, ja mislim da ode ona posle. Pa ode. A ti stade. Pa stado, kad se baca. Eto što je zadnje, što je lakši pozadnje, ali inače i prednja bi kupala tu iz mjesta. A kurac, prednja, pa motor mu je napred, majmune. Pa kakve vezi? Pa ima težak je. Pa kupala bi, aj pođi ti uz ovak vodnak me klizao. Da bi ovdje mogla, ne moš krivina, nego manda nek. Ma nego prije sve u krivinu mene se zabava i dole ono je zajebano što sam, nego nemamo sljedeće mjesto. Ja se ne bi više zabavao nego bi si išao kući. Brate, sad izlazim i ne slušam te. I ne mi zasmeju i nemoj da lupaš gluposti, znači nije zebacija. Ne, ve ti. Sad sam te spasio, posta neću. Znaš kada bi napred ti pošao? Nikada. I sad nema stajanje. I drži treću slobodno, možda. Ne može, nema snagu za treću. Sam se, u drugu. I ne mi pričaj, ali druga. Ali provizavanje nemoj gasiš. Ajde, samo druga da mi se... Zatvaraj me taj prozor. Evo go, ide druga. Ali druga mnogo i proklizava. Neće. To druga. Dobre. Idemo, idemo šta što. Idemo, sad sam otio zavet. Ako me neko ne zajebe na put... Izlazi. Onaj se nik... možete zajebe. Na 2,5 sam bio malo pre, sad se na 2 guši. Jaaa. Pa sneg pada, gledaj šta napada, putari nisu čistili. To je. Velika apel za putare. Ljudi, zajebi putare, čistite putare. Mora se skoncentriši. Što se hodiću kad se opet budem guranje. Evo, idemo, idemo. Koliko obrate? 2,5. 2,5. I ne puštaj ga. S
sad ima snagu, mi možda i za treću, ovdje ide mi krivina, ne mogu. Te ne baci. Ne da me ne baci, će se ugušiti, poslije i za treću, ni za drugu neću imati. Može. Pa može, od ozgo će mi ne iđe neka budala kao što sam ne, ja. Ne mogu ga bacaš zato što možda... Neću da bacam ga, gdje da bacam. O, pada ti obrti. Ma padne, ja sam ispustio, imam snagu sad. Ti je kontroliš. Znaš li koliko troši sad? Znam da troši, ti sad više gore više izgudaš. Pa ovo što sad radimo, to je do Leskovac dojedemo, brate, izgorio. E, iz onu krivinu se nik, vodi red. Znači, iz onu krivinu se nik, znači... A zmi si kola neće u tom trenutku. I onda uzgoj ti ne bi... Aj, čuti. Brate, ozbiljno čuti. Čuti me, evo. Evo, da me biješ. Ave, brate, guši se, nema da me da koncentrišeš, koji ti kurac? A kad je bebe, to se guši. Pa guši se, brate, kad je sneg napadao do kolena, brate. Zajebi me, evo je sad. E, na sred put. A gaš, gaš. A gaš, ovo će skon. A sklanji se, bre, brate, molim te. Aj, sad. Aj, smej se, možeš li. Ne pusti gas, ne pusti gas. Drži ga. Ako sad stanemo... Idemo, izašli smo. O, opet druga. Opet idemo, jo, idemo za malo. Silo. Zatim iskicao resenik, blicimo. A eto, dokazao sam da me malo priskicao. Uf, brato, gdje se je prs pred oko, ne vidi. Lele, brate, ja ne vidim da je moj. To smo čuti. Brate, dokazao sam da me malo pre... Brate, ovo si ništa ne vidi. Ovo si pravo. Vidi stubovi, prati stubovi samo. Ma oček i vidiš stubovi. Ne vidim prst pred okla. Moram u pazu stijem. Aj zej bebe, brate be, pa aj ti vozi bo, aj da me ti pa. Pa vozio sam me, brate, šta je? Pa vozio si koje šta je, ne vidiš nam... Evo, ne se krevi, idemo vraćati se. Tu, tu. Čekaj be, idemo gore. Kuću kurac opet gore. Idemo gore da pokažemo da je malo pre, da su nas malo, snimaj kad pričam, malo pre su nas drugi ljudi zaustavili. Inače BMW bi izleteo do gore. Ko što sam i dokazao, evo ga. Znači BMW ide po sneg. To što smo se malo prezaglavili, brate, stao sam na uspon. Dva kola na put, od ozgu idu i nisam mogao. Ali gledaj sad ovo, snimi brate. Snimi ovo, možeš i treća lagano, nego sam se zapričao pa ga držim. Može, može u treću. Ali, evo brate, izašli smo skroz gore opet na najjači sneg, nečišćen. Znači, gde su se džipovi zaglavili? Ovde samo kvatru ide, brate. Kuga je stala? BMW nije stao, brate. Stao je kad su me drugi sprečili, a kuga je stava samo od sebe. Brate, evo vam i treća. S dokaza. Evo, pomeru kod ima. Izlazi BMW s cijela, brate. A sad ti ne treba to. Ma, nek ima. Viš da su čorami, brate. Znači, ne bi preporučio svako, ovo je stvarno zakasivanje. Po sneg. I sprednju vuču nije ovako, gdje sad se izađe. Kada ovako pada sneg svež, da, ali je lakše sprednju, ne možete baca. Pa brate, možeš konstantno ga zadržiš. Ja stojim iza to. Ali, ko zna i zadnju vuču će vozi po snegu. Dobro, jeste. Za početnici, ne za početnici, čak i za ovih koji malo duže voze, a nemaju tu taj osjećaj, pre bi preučio prednju, brate. Jer je stvarno lakše se kontroliše. Zadnja ti je, brate, nije zebancija. Ali ne može da se preporedi vožnja prednja. I veliki pozdrav, druže. Nikad ne može da bude zanimljiva prednja vožnja. Neće, evo tu smo, sad smo okrenuli. 200 konja na kilo. Tu smo ljudi, na ulazu u kuponik, ovdje ćemo da se okrenemo. Nećemo, ovdje idemo gore. Okay. Ne ga tupimo da si idemo doma. Pa brate, za minut smo gore. Zajebano ti. Evo ga je BMW. Sam da preteku, sad ga preteknem namjerno da mu kažeš. On se smije. Da preteknem, a nisam. Mi ja u Gepik sedim. On prolazi na HSM, šta mi se smeješ, brate moj. A zamisli da si u Gepek bio, kad smo pošli malo pre drugi put. Da si bio u Gepek, brate, drugi put kad smo pokušali. Znaš i jedno bolje 50% bi bolje izlazio. Jer je lak pozadi, je zadnja vuče i sve to, ali pozadi je laka ova trojka. Ja ti smo slikom te. I da uzmeš da si sedeo pozadi, brate, znaš i koje je bolje od ovog X-a 100%. Ma ne be, kurac, X trojkica. Ali znaš ti da X trojka, evo ja sam vozio po snegu, brate. Evo X5 back, Petro. X5 ne znam, ali X3 2.0 istimo kao motor,
ništa ono specijalnije ne izlazi, ono očekuje se 4x4, ne znam ja šta, ali brate, nema nekoga. Ali pošteno, priznaj, Quattro Audi ima najbolji pogon. X-Drive. Ma kurac X-Drive, ne seri. A vozio si u... Ajde, vozio sam si u Audi, u BMW, kakav X-Drive, šta tropaš? Kakav Quattro? Ne, priznajem Quattro. Quattro, brate, ide gura sneg, ide brate, BMW staje, ne možeš... Gde, X-Drive staje? X-Drive, brate, ajde, ne zabavaj. Ja sam zadnju vuču da izlazim, da, brate. Ma dobro, me kaj gledaš ti ovo, ne možeš ti upoređuješ, brate, Audi Quattro pogon, brate, X-Drive, jeste, ali brate, ne možeš upoređuješ. Na X-Drive Audi ide, ide brate, bolje ide, bolji prenos ima. Ja ti garantujem, to si... Gledao klipa. Ma ne, me nisam 5000, sam pod glavom klipa. Ture, Quattro, čovek šlepera tera, na šlepera bager, sneg... minus 40, on Quattro vuče, znaš, 2.0-3.0 motor, dizel će vuče i šlepera i bagjera i koje nije na mešta, aj, aj kaži mi, 6.0 neke, će vuče on šlepera i bagjera na kijametova kao... A na šta je poenta, druže, na, tad na kamion ne treba polagovat koši koši. Ovo što si ti gledaš na internet, to je ti je... Taj na, druže, taj na kamion... On ide, ne ga vuče on da kamion ide. A ide, ali ovaj mu pripomaže mu koliko toliko. Može mu pomaže i sa avion. A ti si... Koji će povuče 30 tone, be, čoveče, be, pa on nije, be, tank, be. To što ti gledaš na internet, to ti sve namešta. Dobro, dobro. Kao ga vuče, ono u stvari kamion i bez njega ide. Potrošnja na bord pokazuje 9 litra. Mi stigli opet ovdje, prijatelji, kao što obećah, ja sam uporan dečko, ne želih da odostanem prvi put kad su me zli ljudi zaustavili u mojoj nameri, ali zato sad izađoh iz drugog pokušaja, nisam ja kriv što su bile dva pokušaja, krivi su zli ljudi, došli smo gdje smo bili ovdje u centar, sad se polako okrećemo i vraćamo se za Leskovac. Da se okrenemo i vraćamo se za kasivanje, prijatelji. Nemoj dolaziti tako bolik. A ja dolazim sa zastavu, zamislite vi tu budalo. Izlazim, izlazim, pa brate. Ajde se kladimo, izlazim. Ajde da vidimo, ljudi, pišite u komentarima. Ajde, lajkujte, za, na pet, ako bude na ovaj video 5000 lajka, dolazim sa zastavu 101, 101-ca, brate, od 50 konja, brate, mrtva, koja ne postoji. Gledaj, ko imam iza, be. Ovaj, skreće. Znači, ako budu... A dećeš, čoveče, viš da, čovek. Znači, ako bude malo 5000 lajka, na... dolazimo sa zastavu 101, prijatelji, opet na Kopaonik. Ali ja vam ne bih preporučio da dolazite, ovdje vam je haos zavejano sve, još će biti da ni još da pada sneg. Tako da, ako dolazite, dolazite u punoj zimskoj opremi. Muka izašla da mi ga isčuka. E, odmah drugše. Lele, vrate, prst pred oko. Pošli putari na gore, no, aš koliko finije, vrate. Gle, levu traku, ne znam koliko vidite, gle desna. Dobro, ne koči mnogo, imaš kola iza tebe, da se ljudi se ne lepe, da te ne udare, vrate. Vozi ga. Ne lupe gluposti, viš, koje lupaš? Ideš 20 sat, daj mu gaz. Pa idi ti brže, a ne vidiš metar pred... Ne, metar, ne pa sad se vidi, ali nije se video, vrate. Čekaj, ja snimim put na ljudi, brate. Pa da, sad su 100 puta mi dali 30 puta, vrtimo na gore, na dole. A nisu videli sad očišćeno. Evo, mečka zastane, brate. Ovde, ne znamo zašto. Nismo sreli nikoga i sad je prošao, brate, putar. Ne znam šta se zbilo sa čoveka. Pa putari, brate, s kamion da su čisti. Ali, kritično je, prijatelji, zastaju ljudi. Kako ćemo mi sa stojadina, ne znamo. Evo, braća, čiste i dalje na gore, ovaj ih prati gospodin i ovaj gospodin. Sve neki džipovi mi, brate, nije odbudala se upustio ovdje sa zadnju vuču u limuzinu. Evo, napuštamo kop, prijatelji, bezbedno smo se vratili, sve full sa malim problemima zbog drugih ljudi izazvanih. Evo, sad idemo na dole, snimit ćemo još pejzura, jer, pejzaža, jer... Ovde pada sneg, vrate, ne samo na kop gore, nego ceo ovaj predeo, znači veje, sneg, kolud. Tako da snijemo neki put i snijemo do Leskovac. Čak smo i potrošnju merili, punili smo ga pun, pogledajte prošli video, to jest preprošli, ima dva video ovde. I punili smo ga, pa smo na 50 km ga opet punili, tako da vidite, sve imate tamo, puta do ovde. A mi se polako vraćamo i snijemo vam put nazad. Nebe neće BMW po sneg.
E, koliki sneg, bre, prijatelj, još ovdje sad, evo, sve manje i manje, ali došli od kop, sve je full. A ovo sam vam pričao za gorivo, znači ako bacite ga na mašinsko kočenje u brzinu na dole, nula goriva troši. Ne da, ne, nije samo što tu pokazuje, nego znam provereno, brate, na dole je da ništa ne troši, dok na gore hoće da proguta i duplo. Tako da isto dođe na kraj. Ovo je tradicija, brate, ljudi, kad god u vlog, Serbian mora, brate, da napiše nešto, znači, mnogo gotivim, brate, veliki pozdrav za njega, brate, gaš taj lik. Opa, bembara se vozi, baca neko benga po snegu, je li kod tebe taj slogan, brate? Nije Boki taj slogan, brate, vidiš da ne baca, ide u ravnomernoj osi. Zato što benga ide po snegu, brate. Kao što mnogi zli jezici tvrde da ne ide, dokazali smo da smo se zaglavili. Pa sad idemo malo po snegu. To jest sad idemo normalno, brate. A malo smo išli. Evo, krećemo se polako, prijatelji. Izlazimo iz Blace, idemo prema Prokuplje. Vreme polako puče baterija. Kao što rekoh, vreme se pogoršava. Biće snega i dalje. Znači, što se tiče sljedeći video koji će da bude sa zastavom stojan, ima da bude još pogori uslov, jako izađe zastava, brate, idemo na Kilimandžaro s nju. Koji sam ja, meni kralj, koji sam ja kralj, koji sam ja, meni kralj, koji sam ja kralj. Gledajte, prijatelji, koja gužba, ne vidi se tamo kraj, ide i onaj pregib, ali da ste vidjeli, ima jedno 20-30 vozila. U kolonu svi se vraćaju od kop, najverovatnije. Muki! Stigamo. Ženske, be. Gde su? Gde su? Idemo na kapu, ej. Do Prokuplja. No, ne vrsti. Ajde, be, to je 15 minuta. Ne mislim. Moraš i s piškim, brate, i popijemo čas sok. Džepovi debeli, u. Parfum iz Stella McCartney. Evo idemo, pozdrav za prijatelje iz Prokuplja. Evo je parking mjesto, samo da ga uguram, brate. Ajde, dizi se, ajde. Ženske čekaju, celo Prokuplje sad se diglo na noge. Znam, Munja dolazi, brate, i diglo se noge. Hvo se vataš za oči? Ajde, dizi se kafa da popijemo. Svetlo mi, svetlo mi, svetlo smeta. Ajde, dizi se kafa nas čeka. I ženske. Raširenih nogu. Šta si naporan, brate, znači. Dole mi stavi da snimaj. Evo ti Prokuplje, kafe i Leskovac. Ajde, brate, glupo da ne navratim u Prokuplje, evo usput nam je. Brate, ja mnogo pobolim i da svraćam te kogod ti. Brate, mora malo, brate, da te vidi svet malo ti, da vidiš svet. A ne, zatvori se u Sinkovce. Ja otiču i kaj sve, da bi ja obišao sve život. Koje si obišao na put? Sedni, popij kafu, zove neku žensku. Uvijek, samo trči. Gdje si žuriš, brate? Mlad si, brate, život je pre tebe. Evo, ajde, snimamo se ja, Aleksić. Jelka. Ej, zdravlje neke. Šta sam se lepio? Koliko dobra slika, daš. Ej, brate, gdje šta je? Ima česma, možu vodu ima pijemo. A ono, umrzna je antifriza, ne česma. Sad u kafić ima da naručim antifriz da mi sipu čašu. Gdje šta je dobro iza mene, pada sneg. Kaj si rekao, ugosio sam bio? Aleksić voli da časti. Ajde, važi, ja častim. Ti čas? Ja častim. Šta ćemo mi trenirati? Pa popijemo sok, bacim story neki, ovo ono. Ili drugo mjesto neko, ne tu? Pa ne znam, brate, ovdje mi najbolje. Ajde, pišite vi iz Prokuplja gdje bi bolje mogo, gdje sam bolje mogo da odem. Luksus, brate, nije mati tvoj. Izvoli, brate. Želi da me snimiš. Ej, kude sam ti izveo, ne? Samo zdravlje, neki. Zdravo, meni daj sok od jagodu, a će idemo li nešto? Pa će, jedemo, brate. Drugi kamen. A, odkaži ga. E, da. Kamen u mene, taj. E, taj. Znamo da naručimo, brate. Gledaj u šta smo dobili sok, razumeš ime. Žive hli. Mora se evo ko slika čaša, brate, sa sok da se stavi Prokuplje, da se baci na story, brate. I ono, ko nije, obavezno nek zaprati, brate, Aleksić Moto. Gaj, brate, šta je modern WC? Još meriše, brate. Ga što je dobro bi ogledalo, brate.
I kako si sad ovo ide? Aj, prijetno. Idemo si za Leskovac naš. Dođamo si Munju Leskovac. Srećni si. Sad kad si go legneš umoran od put. Mogu da vam najavim sljedeći video, to je zdravlje Bože, zdravlje neke. Idemo sa Zastavu 101 na kop. Lajkujte ovaj video ako želite da idemo sa Zastavu i da vozimo to sve, i subscribeujte se obavezno da ne budete u toku, i obavezno na Instagram follow Aleksić Moto. Hvala vam na gledanju, hvala vam na pažnji, sreća Nova godina, sve najbolje.